Nemam pare, nemam devojke, nada, vera, želja. Ovo trojstvo, sve to trojstvo. Jebote, kakav je čovek, gledaj kako izgleda. Pozdrav budućim šampionima, kao što smo najavili prošlu emisiju, da ćemo imati dve paralelne teme ćemo pratiti. Znači, jedna je Lepomir Bakić comeback, ono što vam ide utorkom, i ovo danas što ide, to je danas je subota, to je bodybuilding za početnike ili osnove bodybuildinga. Ovdje želim da naglasim nekoliko stvari za sve vas koji krećete ovu priču oko bodybuildinga, sve vas koji ćete me sad gledati. Znači, ovaj video je pretežno namenjen klincima, odnosno dečacima, pa i devojčicama, ajde, od 13 do 15. 16. godine. Tako se i meni javila želja tada tih godina da razvijem sebi svoje telo. Emisije koje ćemo davati u subotu, ja i moji stručni saradnici, na čiju ideju sam i došao, da Bojan i Đorđe, došli smo na zaključak da će subota biti dan za vas koji ste početnici. Znači, svake subote imate osnove bodybuildinga za početnike. Danas u prvoj epizodi imam želju da vas uputim kako doći na ideju da se bavim sportom bodybuildingom. Kako sam ja došao. Kako kod vas probuditi želju da se vi bavite bodybuildingom? Kako vas motivisati, odnosno šta je to što jednog mladog dečaka, klinca koji sada trenutno uzima svoj laptop, telefon i prati mene, šta bi moglo da ga natera? Ja se neću vraćati nazad u moje vreme, šta je mene nateralo, ja ću pričati sad u ovom vremenu. Danas je dan za motivaciju, znači za izbor vašeg sporta. Odrastate u nekom okruženju gde vaši roditelji nemaju puno para, vi ste iz neke socijalne porodice, ne živite baš u Beogradu, živite po Srbiji ili možda negde u nekim radničkim porodicama nadomak Beograda, u okolini Beograda. Imate dve opcije. Prva je da budete kriminalac, prodajete drogu i da se drogirate i da propadnete na kraju zasigurno. Druga opcija je da nešto uradite sa sobom korisno i zdravo za sebe, gde će vaši roditelji biti ponosni i gde će vaša okolina biti ponosna što vas zna. Znači, da postanete šampion. Kako to postati šampion? I kako se odlučiti za ovaj baš sport, bodybuilding? Zašto bodybuilding? Šta drugo ti preostane kad imaš džeparac od 1000 do 2 dinara, mesečno, 3 možda, osim da uplatiš članarinu teretani? A mladci? Bolje to nego cigare, jel? Svakako bolje, da. Isplatit će se za 10 godina. A kad kažem ja sa 10 godina, dugi je to period. Ali to prođe ovako. Sam ja bio mali, čitao sam novine, gledao, listao, i tako sam bio sitan, mali, sav mršav, najmanji i najniži u razredu. Nekako su deca u pubertetu, to je, progovorim, period 13 godina, 14, odjednom izrasla, ja sam nekako ostao. I rekao, šta sad radimo, svi će da me biju, svi će da me vređaju, maltretiraju, gađaju u dvorištu. Ja sam krenuo da vežbam, ali nisam ušao u teretanu. Krenuo sam da vežbam, da radim na svom telu. Počeo sam da radim sklekove, trbušnjake, zgibove. Sve što sam mogao da radim pre spavanje, jedno pola sata sam ostavljao da radim svaku noć po 5 više. Dok ne bi mogao da pomeram granicu, kad ne bi mogao, tu bi stajao. Tako sam nekako sticao ugled u mom društvu, među mojim drugovima. Kako sam se više razvio, sve sam više imao više ugleda i više respekta. I sad, zašto ja ovom pričam? Ja sam se ovom pričam da biste vi odlučili da se bavite sportom, da što više vas povučem u moju desnu stranu, i da budemo zajedno jedna zdrava, lepa familija. Kada još niste došli da vežbate, a želite, vi ne možete da uđete ni u teretanu. Ja vam ne bih ni preporučio da uđete u teretanu. Zašto? Pa u teretani ne možete da uđete sa 13-14 godina. Mislim, vi možete da idete, ali nije mesto za vas. Moj predlog svima vama, da do 15. godine ne idete u teretanu. Iz mnogo razloga. A do tada, dok ne uđemo u teretanu, prve tri emisije će biti namenjene edukaciji strogo, pričat ću o tome šta raditi, kako se naterati da radiš na sebi, kako doći do bodybuildinga, kako ući u bodybuilding, kako ne pogrešiti na putu bodybuildinga, kako izgraditi zdravo, lepo telo i na kraju možda kako i uspeti postati poznati i biti šampion. Do tada, ajde se držim onoga, ja želim da izgledam lepo. Ja prvo što sam poželao sam da budem snažan i da imam mišiće. Kao mali volao sam da gledam Herkulesa i Konana. Obožavao sam da gledam te crtare.
uvek su mi se sviđali ti ljudi koji su snažni, jaki i želeo sam jednog dana da budem kao i oni. Da imam što više mišića. Bio sam jako mršav. Sećam se kad sam došao u prvi razred srednje škole, imao sam nekih 55 kila, 1,60 m i nešto visine. Baš sam bio nizak, mali i zaostao. Ako ste vi tako slični, ili možda ste previše gojazni za vaše godine. Dobar način da nešto uradite sa sobom jeste da počnete da me pratite i da slušate ono što ću vam govoriti. Ja vam govorim sve i pričam sve ono što sam ja probao na sebi, ja testirao na sebi i sve što sam ja radio. Znači, ja vam dajem jedan proveren put do uspeha. Ono što vam niko u Srbiji besplatno neće dati. Evo, ja vam dajem to. Šta da radim sa sobom? Mlad, nemam pare, nemam devojke, potrebno je da mislite, da zamišljate, da verujete da ćete uspjeti. Zato današnji video je namenjen samo tome nada, vera, želja. Ovo trojstvo, sve to trojstvo. Znači, nada, vera i želja. Želja da postanem šampion. Verujem da ću postati. I nadam se da ću uspjeti na tom putu. Ja sada, iz ove perspektive, kad se vratim u te moje godine, samo se setim kako sam maštao na zidu, gledajući sliku Miloša Šarčeva, da jednog dana budem kao on, da ga upoznam i samo pružim ruku, a prošlo je 10 godina od tada, mi smo zajedno trenirali, bio mi je trener. E sad ovako, jednog dana bilo je leto i bazen. Ja, klinac, došao da se kupam na gradskom bazenu u Gornjem Milanovcu. Mršav, jadan, gladan, željan svega, prolazi neki čovjek. 2000. godina je bila, tačno 21 godina ima od tada. Šeta, cijel bazen, uzdiše, svi pričaju o njemu. Gdje god prođe, oni se okreću za njim. Prolazi tadašnji šampion Jugoslavije, Slavo Ljupovnović, zvani Slavđo. Sa jedno 90 kila mesa na sebi, mišića, onih ogromnih nogu, a ja 60 kila. Ja ga gledam i kažem, jebote, kakav je čovek, gledaj kako izgleda. Namišljam sebe kako idem kao on. Posle godinu dana, znači dve godine, ja se nalazim kod njega u teretani, i tu krećem da vežbam. Znači dve godine pre nego što sam počeo da treniram, 2002. godina je bila kad sam prvi trening odradio bodybuilding, 2000. godina je kad sam trenirao judo bio. Znači, ja sam tada već želeo i video Slavu Ljuba Slavđa i video kako ću ja da izgledam. Ja sam se poželeo da budem isto kao on. A do tada, već sam se odlučio da krenem tim putem, već sam se odlučio da radim na svom telu i da radim na sebi i izabrao sam da to bude sport u judo, u teretanu nisam smeo da idem, bio sam mali suviše da ne zaostanem u razvoju. Dao sam sve o sebe, svaku noć pred spavanje sam trenirao. Izađe moj drugovi grad i ja, oni piju pivo, ja naručim čašu mleka. Svi me gledaju kao da sam lud. I tada su me onako, kao i dan danas, gledali kao da sam lud. Uvek sam oskakao te okolinu. Oni puši cigare, ja odem, izađem u 12, peckujem oči, muka mi je toga. Ali svi su pričali, vidi u budalu, gledaj ga. Kakav je, šta radi, uvek se odvaja, nešto neće ništa. Ja sam imao svoju viziju, svoj put, ja sam tamo istrajao i evo me ovdje. Znači, opet pravimo retrospektivu 21 godinu nazad. E pa vidite, došao je dan da sve to nesebično podelim sa vama. Trudite se da pronađete nešto u sebi što će vas pokrenuti ako ja ne uspem. Trudite se da radite na sebi jer jedino tako vam je put uspeha zagarantovan. Sve što je brzo, dođe brzo i ode. Kada pronađete tu iskru u vama koja žudi za zdravljem, uspehom, srećom i za višićima i za lepotom tela, kada uspete to da probudite u sebi, vama će se sva vrata na putu vašem otvarati. Prvi današnje epizode i današnji dan snimanja i motivacije moje koje dajem vama nesebično sada, jeste da probudim želju. Ovaj video ima za svrhu da vam probudi želju da krenete u teretanu, ali ne još u teretanu. Ako ste mlađi od 15 godina, ne još u teretanu. Znači, prvi savjet danas je, mlađi od 15 godina, ne u teretanu. Zašto? Zato što vam ja tako savjetujem i kažem da se ne bi povredili, telo se još nije formiralo kako treba, može bilo koji drugi sport, tek u 15. godini, kad napunite 15 godina, pun gas u teretanu, ništa nećete izgubiti. Ja sam počeo sa 16. Do 16. godine nikad nisam dizao tegove, ali sam zato, za vas mlađi od 16. Svako večer pred spavanje predlažem da odradite u jednoj seriji koliko možete zglekova, koliko možete trbušnjaka, koliko možete čučnjeva, ali između svake te vežbe da pravite po 5 minuta pauzu ili 3. Znači, idemo otkaz sklekovi, otkaz trbušnjaci, otkaz čučnjevi i ako možete na ivicu kreveta, hop, hop,
propadanja. Ja sam ne smem zbog povrede, duboko, ali to je bilo tako. Znači, propadanja za ruke. Svi koji ste mlađi od 16 godina, odlučili ste se posle ovog videa da krenete da vežbate ili već vežbate. Ne idem u teretanu još. Znači, prve 2-3 godine, svaki dan, ali nema izuzetaka osim ako si bolestan. Svaki dan, pred spavanje, sam ja radio, vi možete ujutru, tako da započnete dan. Ja sam pred spavanje radio zato što sam ustao u 5:15. Jer sam bio u onoj školi u Sremskoj Kamenici gde su nas budili u 5:15 i odmah su nas isteravali da trčemo napolje kilometar. Jedno jutarnje zagrevanje smo imali. Ali ja sam naknadno svaku noć radio moj program. Moj program izgleda ovako. Svako veče, pre nego što zaspem, dođem kući, odradim slekove, propadanja, otkaz, pauza. Trbušnjake, otkaz, pauza i čučnjeve, otkaz, pauza. Tako bi radio od nedelje do nedelje. U nedelju bi svake nedelje bi dodavao za po 5. Ako sam uradio 15, sledeće 20. Pa one tamo 25. Pa dok ne dođem do svog maksimuma. Eto, pa vidite gde sam. Pre nego što sam ušao u teretanu. Ja se nadam da smo se razumeli, da sam bio jasan. Ja se nadam da ste shvatili šta je cilj današnjeg videa. Cilj današnjeg videa i kome je namenjen. Namenjen je svima vama koji još niste ušli u teretanu. Kasnije ćemo kroz ovaj videomaterijal koji će imati vam biti subotom doći do momenta gde će i neki koji sad već idu u teretanu početi da gledaju sve ovo jer će dobijati neke nove informacije koje ne mogu da nađu besplatno ili bez trenera. Pričam vam ono što sam okusio, video, doživeo, probao i ono što sam ja lično radio.